Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novu epizodu. Danas ćemo igrati Brawl Stars. Evo ga, part 2 do Golda. Mislim, part 2 do Diamonda. Imamo knockout. Dobro. Znači, opet uzimamo, da vidimo koga. Evo prima. Znači, juče sam snimao. Bilo je 12 sati. Tad sam završio test. I danas vam snimam ovaj zadnji part. Znači, evo ga moj tu drug Leon. On je, ne znam ja kako. A ja. Ajde, Poco. Ajde da vidimo da li je Poco hero. Ne, nije Poco hero. Primo Mucavela. Tako se čuo da neki pričaju. Idemo sad. Ajde da idemo. Poco. To, bravo Poco. Izvlači se od ovdje, a? Znači, bravo. Evo, Leon je, evo ovaj Leon, matka Kit je on, to mi je drug, friend, to jest. Bam, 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 bam. Ehuero. To, kako ja ubijem jednog i sad odmah skoči, to je dobro. Iskoristio sve. A daj, nemoguće da puca tako brzo, a nisu mu skinuli helte. Sad ljudi. Ne smijem. Ne mogu da ih napadnem. To. Ja ljudi. 3-1. 3-2. Ne. Gubim ovo. Da, javit ću vam kad krene sledeće. Ljudi, knockout opet može. Da vidimo sad. Ne mogu da. Ajde, Bull. Neka bude. I došli su sada mega boxovi. Sviđa mi se. Ali samo ne znam, nisu došli oni Brawl boxovi i onaj. To mi je malo. Ovako. Pa nemoj da raša, jao. A, mi ovo gubimo. A nema šanse ljudi, ovo ćemo isto da izgubimo. Sve zbog njega. On samo raša. A kako ja ne mogu da budem hero ovdje. Da. Dobro. 0. Dobro, evo ga još jedan. Evo ga.
God 2 je, ja. Čekajte ljudi. Ljudi, krećemo. Uzeo sam Shelly. No. No, daj, mrzim Dynamika. Daj. Ne, ona sve zna gdje ja sve, znači ljudi, ja. Ne. Daj. Znači, ne pa. A uvijek me pročita. Četrdeset hjata, šta da radim? A inak ovu gubimo svaki put. Da, ko što se savi, šta sad? Uzimamo El Prima. Evo ga, krećemo. Čitao sam i gledao sam ovo Leon, ovi friend. Gledao sam account i nije loša. Chester može da me one shota, što nije dobro. Joj. Dobro, barem sam rasturio ovo vam. Jo. Ne znam, ima i Chester, on je dobar. Ne razumijem kako nisam Chestera, okej. Ljudi, pišite u komentarima kako ima pin kao od Megaboxa. Ma ne. Ovo nećemo. Da idemo, da ću da postignem go. Go! U 10 sekundi ostalo, ljudi. Au. Javljam vam da se kreći sljedeći meč. Uzet ćemo Shelly, Bulju i El Primo. Ko je bolji? Može El Primo jer mogu da pobegne. Evo ga, starta. English or Spa.
Ne znam šta mi je. Ne. Oh. Ne. Ne skoči ubije. Rasturio sam da samo možemo da ih pucamo. Ajde, Crow, uzimaj sve! 8, 9 i 10, beži sad. Beži. Bravo, beži, pobjeda. Nije. Neću znati da sam ovdje. A ako me pogode samo ono. Jedan. Pobjeda! Jo, ljudi, tako malo fali. Javljam vam za sljedeći meč. Samo da vidimo šta ćemo da dobijemo. Ništa. Uzimamo je prima. I startamo ovaj game. Dobro. Au, Bibi. Iskreno, Bibi je dobro za ovu mapu. Joj. Bibi je Fili. Ne. Molim te, Leone. Bro. Ja sam razrušio, ali... Ne, odbio se. Ne. A da, i ona ima sad ovaj... Nije... Ne, a da, jao ljudi. Da nam nije možda razrušio. Ja. Go! Dobro je. Idemo. Ljudi. Tipa Freddy Fazbear. Ne znam zašto to kažem. God 2. Znači idemo. Sprej. Startamo. Knockout. Dobre. Ajdemo, uzet ćemo, ne znam, da imamo kakva mapa. Mislim da je ovdje isto dobar. Evo ga ljudi. Ovo sam dobio. A šta radi Ronaldo, to jest Edgar?
Jo, ljudi. Samo neki se dobiju. Bravo. No. Dalje Piper. Ne. Jo, ljudi. Jo, vidite s kim vam je auto se dati na kraju. Dedimo, ne mogu da bude hero, ljudi, ovdje je preteško. A Ronaldo, molim te. Odigraj lepo. Bravo. Samo skinemo Piper i to je to. Idemo. To kakva kombinacija. Kad imaš kit, to mi se sviđa. Nije valjda da mu je gold. Pa eto. Morao sam da iskoristim tu. Ne. Ljudi, ja samo čekam da mi dođe i bam, bam, bam i crka. Bam, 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 bam. Ne, molim te, budi hero. Ne. Au, ljudi. Knockout opet, ali moramo da pobjedimo ovu. Uzet ću Istel Prima. Evo ga, krenuli smo. A ne, ljudi. Ne. Dođemo. Ne mogu, ne. Ne, ljudi. Ne. A teško je, ne mogu kad imamo... Ne znam nijaka, ne znam ako da igram. Daj, nerviram ovaj grej. Jo. Da. Jedan je isto mrtav. Pa kako iskoristi stolice? A ne, ljudi, nikad ne možemo da pobedi. Ljudi, bravo, nadam se da pobedujemo. Ljudi, startali smo. Ne. Spike, budi tako tu negdje.
Odmah nam srušila. Jao. Bam, bam. A nemoguće da... Znači... Pa Spike! Jao. Primo... A kako me zakači? Znači, ne razumijem kako me... Ja. Stigni, Spike. Pa nemoj meni, Spike. Joj, ljudi. Ne, ovo gubim. Ljudi, Bounty. Uzet ćemo još 6. A šta je to što ne mogu Edgara? Ljudi, krenuli smo. Odmah gubimo, to imam neki osjećaj. A ne! Izgubili smo brzo. Ljudi, haste. Znači, idemo, uzet ću Prima. I to je dobro. Jaj. Krenuli smo. Ne. Ja, ljudi, molim te, deri. Ajde. Ne, ljudi, moram da stignemo. A napademo. A ne mogu ništa da uradim, opet gubimo, daj. Pazi, evo, ne. Ja, eto, gubimo. Ljudi, nisam snimio bio, ali izgubili smo svakako. Ja sam sada gold, ja mogu da uzmem super rare. Vidite, bronze, Shelly. Silver, rare. Pa onda sad super rare mogu isto. Da idemo koga da uzmem, bravo. Znači, i sad ja uzimam Jackie. Ja sam se zbunio. Evo ga, krećemo. Mislim, još nismo. A, ne mogu lepo da odigram. Tu. Jo, ljudi. Dobro, mislim da će da skoči, ali neće, dobro je što nije skočio, ljudi. Ne, Edgare, pa jao, Edgare, pa pucaj odmah, mislim, udaraj, a ti odmah nećeš.
Ne, ovo gubimo. Da, ljudi, zar je suđeno da izgubimo? A ovo ništa, samo gledaj. Knockout, ljudi, uzet ću El Primo. Ljudi, mi smo ovdje odmah padamo. Jao, imaju Spajka, dobro navodi, ne znam baš za nju, ali Piper ovdje rasura. Jao, 1-3. Pa ne mogu ništa da uradim. Kad su znati, ne znam da igraju. Idem kaj. Bam. Ne. A daj, sad mora, ako ovo ne pobjedimo, ne znam šta ćemo. A da. Ljudi, uzet će, ne znam kako vam nije snimilo, 4 runde, ali dobro. Uzet ćemo El Primo. Ljudi, nisam na startu, izvinite. Au, ljudi, izvinite što ćutim, nešto sam se zamislio, ono, sad, da li ću da pobedim ili neću. Ne, ljudi. Ajde, pazi sad. Idemo moj napadaj gore. I gold 3! Uskoro do Diamonda. Ljudi, da imamo, molim te skin. Idri se. Skin! Za Penny! Dobar skin, ljudi! Sviđa mi se! Idemo sljedeću rundu. Znači, uzimamo El Primo. Ljudi, ne znam, neko je samo lefto. Ljudi, ne znam što vam ne snima, ali sad ćemo da uzmemo El Prima. Ljudi, knockout. Ne znam što se desilo, samo mi se telefon ugasio odjednom. Uzet ćemo... sa koga da uzmemo, koga bi mogli... A vamo su epic. Ajde Penny. Da vidimo taj novi skin. Kako dobar. Jedan mrtav. A ne, ljudi, Dynamite je sam, ne može on da ubije Edgara. Sorry. A koga ja zavaravam, više ne može nikog da ubije. Rip ja. Svi pišite u komentarima Rip Mata. I tajni kod ću da vam kažem, bit će tajni kod. To, ljudi, pobjedili smo.
Znači sad ljudi možemo kad se dobliži neko da ovako i znate. Vidite već. Ne, rasturio je. Bravo, Piper. Leon. Beži. Ajde. Jo, tu je. Pogodio sam ga. Judy. Evo ga van. O, pobjeda. Znači, game grab. Idemo, uzet ćemo... Sad ne znam ko je dobar. Uzet ćemo ljudi... Penny, ajde opet Penny. Evo ga ljudi, krećemo. Evo, ne znam kako se zove. Penny nije loša, sviđam se. Ne, zašto mi stalo? Opet Penny. Opet ova. Tu. Ja nisam ni jednom umro. Pucaj. Ne! Pazi. Joj, Edgare. Joj. Ljudi. Evo ga. Pobjeda. Ajde, molim te. Pobjeda. Ljudi, knockout. Uzet ćemo isto Penny. Mnogo mi se sviđa sad. Evo ga ljudi, krećemo. Opa, 33 minuta. Banana. I ljudi, tajni ko će biti hashtag Flaša. Ne, bit će tajni kod, ne, u stvari da. Tajni kod će biti hashtag Flaša. Ljudi. Ne. Gubimo ovu. Ajde da vidimo da li će da bude hero. Neće. Ljudi, da vidimo. Kog da uzemo? Bravo, iskreno, može. Jackie. Idemo. Imaju legendary, ali... Ja ne znam kako ćemo ovo. Jackie je jač od baza, a ne znam kojim slučajima. Beži tamo, bre! Joj!
Ajde, daj ga. Dobre, Milane, bravo. Nemoj da raša, mislim da ideš. Ajde, to Milane, bravo Milane, bravo. Jo, još jedna. Jo, još jedna. Haste. Uzet ćemo... A Boga, može Edgara. Mi ćemo da uznemo... Evo prima. Ljudi, evo ga krećemo. Idemo. Ja ću biti ovdje. Čuvat ću. Ne, odmah nam bio, joj. Primo. A kako me zakačio, ljudi, ovo nije fair. Njih više voli igrica. A daj. Vidi ovo, iskoristi 100 biliona ovdje. Joj. Ljudi, ne znam kako on više ne snima, ne znam ni ja, znači. Uzet ćemo... Ne, Penny. Daj nam majka ili bol. Ajde, bol. Bula. Ćemo... Uzi Edgara, to bre. Mi idemo gore, znači... Idemo gore s Ruđ, neka osne dole. Bam! Oni se ne mogu. Čekaj, sad ću ja da dođem. Ajde. Ne da me ubije. Ali ne mogu. Ne, ljudi. Ne može ovo da se desi. Ne može. Pa dođi, Surge! Pa jao, Surge! Ljudi, ja ne znam kako vama ne snima. Da li vi znate, ali tek sad mi kao proradi ne razumem. Da sam vidio kao samo preperi. Ne znam zašto, ja sam unpause, kao ono, ja sam mislila da ne čekate toliko dugo da vidite kako ja to ono. Mislim, ja uzimam ove tu. Super Rare ili Shelly, na primjer. Bounty. Tu je dobar. Ne, nisam trebao prima. Jao, ljudi. Mislim, poziram da vas ne smorim. Znate, jer ono, previše dugo biram, razmišljam šta ovo ono. Podrivio sam. Babam. Ubio sam ga. I to se je prima. Stay Fury. Ne. Ne.
Jo, ljudi. Evo, Primo, pazi. Nije normalno. Neko njih nisam trebao ko njih, jo, ljudi. Ne. To, bravo. Ne, 19 ima. Daj, ljudi, kako? Ljudi, hod Zoom, nikako ovo ne volim da imamo like. Uzet ćemo pen. Ljudi, krećemo. Ajde, Dreko. Ajmo, Dreko. Ajmo, Dreko. Ajmo.